Dakle, s obzirom da kao novinar pratim rad ovog preduzeća od samog osnivanja, vi ste na mestu, to govorim na osnovu činjenica, gde je zaista primer dobre prakse ovo preduzeće, koje je uvek bilo pogonski spremno, zahvaljujući stručnosti, znanju, domaćinskom odnosu prema poslu, da se uključi na poziv dispečara, odnosno u proizvodnju struje, koja je jako važna. Planovi su takođe pred ovim preduzećem brojni, pa evo da čujemo sada vaše mišljenje kada ste delimično upoznati sa svim onim što radi ovdje. Pa bez dileme, ovo je jedan od najbolje organizovanih segmenta Elektroprivrede Srbije i najveći elektroenergetski kapacitet u ovom delu Srbije. I kao tako deo je naših ozbiljnih planova sa stanovišta i održavanja i sa stanovišta neke razvojne politike. Ono što je ključno u ovom trenutku je da se mi nalazimo u ozbiljnom, da kažem, sistemu održavanja, da samo ove godine ćemo uložiti gotovo 150 miliona dinara u remonte, da je proteklih nekoliko godina više miliona evra uloženo u različite nivoe remonta i unapređenja ukupnog sistema upravljanja. Ono što se meni posebno, da kažem, sviđa i na što sam posebno zadovoljan je činjenica da se sve to radi uz podršku domaće pameti, korišćenje domaćih znanja i naših instituta. Ono što je u ovom trenutku u tom razvojnom delu za nas ključno je da što pre uđemo u izgradnju dodatne male hidroelektrane u tom pribranskom delu i to je neka investicija koja je, da kažem, već jasno definisana i u ozbiljnoj fazi smo projektno, da kažem, tehničke dokumentacije koja će nas dovesti do toga da već možda i tokom 2017. godine možemo da kažemo da smo startovali sa tim projektom. Čuli smo da ste razgovarali o tunelu koji je započet pre nekoliko godina, obustavljena gradnja, mnogo je para propalo, veoma značajan objekat. Pa ne mogu da se složim da su te pare propale. Jesu, propale zbog, na drugi način, dobro. Dobro, očigledno vi imate više informacije ovde kao neko ko je, da kažem, živeo sa tim problemom od mene, ali ono što je meni ovde ključno bez ulaženja sa moje strane u tehničke elemente i detalje tog programa, na čemu smo insistirao danas, da to mora biti priča koja će zajednički gurati i elektrana, odnosno EPS, i grad, odnosno lokalna samouprava, i da jednostavno u životu ove hidroelektrane mora da bude daleko više i daleko bolje komunikacije sa gradom, gradskim službama i od kojih očekujemo veliku pomoć i veliku podršku. Tako da, mislim da će rezultat ovog našeg kratkog sastanka biti jedan zajednički hodogram aktivnosti, šta će to elektrana i grad realizovati, u kojim rokovima i po kom redosledu aktivnosti, uzimajući u obzir da je jedno od ključnih pitanja sad i lokalnom stanovništvu vratiti i veru u taj projekat i, da kažem, razbiti neke njihove strahove da taj projekat i taj tunel mogu da ugroze njihovo vodosnabdevanje, stanje reke i sl. Jer mi duboko verujemo da je ovaj projekat apsolutno u interesu lokalne samouprave, samo to treba ljudima objasniti, ne možemo da mislimo da ljudi moraju da čitaju naše papire pa će oni da shvate. Ne, moramo da odemo na teren i da im to objasnimo i da im vratimo povjerenje.